Poštovani gledalci YouTube kanala Kulturnog centra, dobrodošli na drugi deo izlaganja pod naslovom Vatikan i Jugoslavija, 1978-1991. Naravno, reč je o nastavku prošlomesečne tribine u okviru koje smo obradili na istu temu razdoblje 62-78 godina i evo ukratko ću na samom početku reći da se tu radilo o jednom periodu obnove diplomatskih odnosa dve strane posle Drugog svetskog rata, međusobnog popuštanja i o pretežno realpolitičkim interesima, kako Vatikana, tako i bivše SFRJ, koja se ne može čak ni iz ove perspektive sagledati i razumeti bez analize jednog šireg epohalnog konteksta koji u to vreme karakterisao nekakav vrhunac hladnog rata, ako tako mogu da kažem. Ovaj period 78-91. Godina predstavlja na neki način najavu završnog perioda hladnog rata, kada ti odnosi više nisu idilični, pod znacima navoda, kao u razdoblju 62-78. Godina, odnosno prvenstveno zahvaljujući politici i strategiji Rimokatoličke crkve, postepeno se još krajem 70. Godina menja odnos prema Jugoslaviji, da bi krajem 80. Godina Vatikan bio u prvom redu onih aktera na međunarodnoj političkoj sceni koji su učestvovali u procesu razaranja ili razbijanja Jugoslavije. 78. Godina je višestruko zanimljiva za analizu kako procesa unutar Rimokatoličke crkve, tako i širih procesa u svetu. Naime, te 1978. godine dogodili su se dramatični potresi na tlu Italije, gde se nalazi, kao što je poznato, sedište Rimokatoličke crkve. Pa evo da krenem redom, najpre je Italiju potresao jedan događaj bez presedana u njenoj posleratnoj političkoj istoriji, a to je najpre otmica, zatim ubistvo premijera Alda Mora, 9. maja 1978. godine, uz napomenu, danas to više nije nikakva tajna, da je Aldo Moro, demohrišćanski premijer, ubijen zbog ideje koju je najavljivao tih godina, a to je ideja istorijskog dogovora, istorijskog sporazuma sa italijanskom levicom, preciznije rečeno komunistima, što je u onom trenutku veoma ugrožavalo interese korporativnog kapitala, NATO pakta i samih Sjedinjenih Američkih Država, tako da je ubistvo Alda Mora dodatno destabilizovalo prostor inače nestabilne Italije. Te 1978. godine umro je jedan od najznačajnijih papa u istoriji Rimokatoličke crkve, to je Papa Pavle VI, koji je na čelu Rimokatoličke crkve bio od 63. do 78. godine. Bio je to papa koji je kreirao i svojom ličnošću i svojim nekim unutrašnjim habitusom takozvanu novu istočnu politiku Vatikana, koji je bio veoma zaslužan za obnovu odnosa sa Jugoslavijom i takozvani mekši stav, mekši pristup prema komunističkim državama. Bio je pobornik ideja Drugog Vatikanskog koncila, jednog od najznačajnijih događaja u istoriji Rimokatoličke crkve, i ostao je upamćen kao papa koji je dao onu čuvenu izjavu o nestanku monolitnog rimokatoličanstva do kraja 20. veka pod uticajem različitih procesa, od onih u religioznoj i filozofskoj sferi do onih u strogo tehnološkoj sferi. On je naime smatrao da razvoj nauke i tehnologije neminovno nameće i pojavu izvesnih alternativa u religioznoj i duhovnoj sferi. Tako da je bio pobornik okretanja Rimokatoličke crkve ka svetu u kojem ta crkva egzistira. Ipak, negde pred kraj njegovog mandata došlo je do zaokreta u politici Vatikana, približavanja Americi i Nemačkoj i postizanja nekih strateških sporazuma i dogovora koji će se realizovati 80. godina 20. veka. Nakon njegove smrti na čelo Rimokatoličke crkve izabran je papa Jovan Pavle I, kardinal Albino Luciani, jedan od papa koji se najkraće zadržao na papskom tronu, svega 33 dana, nakon čega je prema zvaničnoj verziji umro od infarkta. Međutim, do danas su ostale veoma žive verzije o njegovom trovanju. Zaista je za to bilo mnogo prostora. Najpre, on nije odavao utisak bolesnog čoveka, zatim nikada nije zvanično urađena autopsija. Vatikan je prilično, odnosno kurija je prilično nevešto demantovala sve te glasine, čak je objavljena jedna knjiga koja je samo podstakla dodatne sumnje da je Jovan Pavle I otrovan, ali ono što nije sporno, to je da je on bio pristalica istorijskog sporazuma u Italiji, da je sam poticao iz jedne siromašne radničke porodice i da je, zalažući se za prava i interese defavorizovanih društvenih slojeva, bio nekako zakonomerno suprotstavljen interesima vrha rimske kurije. Nakon njegove smrti, sad je ovo jedan od ključnih događaja, na vlast dolazi, odnosno na poziciju Pontifeks Maximusa Rimokatoličke crkve Jovan Pavle II, krakovski nadbiskup Karol Vojtila, tvrdokorni antikomunista i prvi Sloven na čelu Rimokatoličke crkve. Taj njegov izbor pratile su brojne kontroverze koje su čak vremenom i dokazane, njegovi kontakti sa Zbignjevom Bžežinskim, zatim uloga super tajne organizacije Opus Dei, koja je u kuloarima Rimokatoličke crkve bila jedna država u državi, da tako kažem, i koja je tesno sarađivala na mnogim pitanjima sa američkom obaveštajnom zajednicom. Jedan od bitnih ljudi organizacije Opus Dei bio je potonji papa Benedikt XVI, kardinal Jozef Ratzinger, koji se u to vreme formalno nalazio na čelu Kongregacije za doktrinu vere. Sam papa Vojtila nije krio svoj antikomunistički stav, i mada se često pozivao u svojim javnim istupima na odluke Drugog Vatikanskog koncila, suštinski ih je revidirao do one tačke da ih je pretvorio u puke parole, jer je bio zagovornik tradicionalnog sistema vrednosti i jednog hijerarhijskog poretka unutar Rimokatoličke crkve. Taj njegov tvrdokorni stav nije dolazio do izražaja samo u pitanjima odnosa prema komunizmu, nego i u nekim drugim oblastima osetljivim za samu crkvu. Recimo, bio je veliki protivnik teologije oslobođenja u Latinskoj Americi i uopšte čovek koji je izazvao vrlo kontroverzna raspoloženja unutar Rimokatoličke crkve. Njegovo imenovanje za Pontifeks Maximusa je označilo jednu veliku prekretnicu u spoljnoj politici Vatikana i potpuno otvoreno svrstavanje na stranu Amerike i Nemačke u Evropi u hladnom ratu. Ti podaci su naravno bili poznati i sovjetskoj i našoj obaveštajnoj službi, tako da može da se kaže da izborom Karola Vojtile za papu Jovana Pavla II taj odnos prema Jugoslaviji radikalno promenjen, što će doći do izražaja svega nekoliko godina kasnije, o čemu ću takođe govoriti. Sledeće, 1979. godine, italijanska obaveštajna služba je izašla sa jednom veoma temeljnom analizom budućnosti komunizma i obaveštajnom procenom da će komunizam, a samim tim Sovjetski savez, biti urušen u narednih 10 godina. Vatikan je za ovu analizu znao i veteran vatikanske diplomatije Kazaroli je o tome čak i otvoreno govorio. Ovaj izveštaj italijanske obaveštajne službe je bio veoma poznat vrhu jugoslovenske države, lično predsedniku Titu i generalštabu, i bio je tema između ostalog jedne sednice koja je održana 22. decembra 1979. godine na dan one nekadašnje armije JNA, kada se o tome razgovaralo, ali kao i kod nekih ranijih upozorenja, ostalo se samo na nekim pukim formulacijama, floskulama, i pokazat će se posle Titove smrti da je Jugoslavija, ona velika SFRJ, potpuno nespremno dočekala taj jedan novi svetski politički talas u Evropi i svetu koji je karakterisala osovina Vašington-Vatikan. I to je ono što je neoprostiv greh ondašnje vlasti i zbog kojeg i danas pati srpski narod, mogu slovno da kažem. Izvesnih najava o zaokretima u odnosu na Jugoslaviju bilo je i pre tog izveštaja. Recimo, Zbignjev Bžežinski je 1978. godine u avgustu mesecu održao jedan, pred jednim odabranim auditorijumom, govor o Jugoslaviji, gde je nagovestio promenu američke podrške Jugoslaviji posle Titove smrti. I uopšte ta tema budućnosti Jugoslavije posle Brozove smrti bila je onako obsesivna tema i Vatikana i Vašingtona, iz čega sam slobodan da izvučem zaključak da je Josip Broz Tito bio ne samo predsednik Jugoslavije, nego i neka vrsta garanta ostvarenja zapadnih interesa na tlu Jugoslavije, ličnog garanta. I nema nikakve sumnje da je, osim one, kako da kažem, javne diplomatije, koja, barem kad je reč o Vatikanu, posle obnove diplomatskih odnosa bila dosta mršava. Vi nemate mnogo dokaza o javnim kontaktima Vatikana i Jugoslavije. Očigledno je da je Broz imao neku svoju paralelnu diplomatiju i kontakte sa Rimokatoličkom crkvom, koji nisu čak ni evidentirani, ali za koje se prilično pouzdano zna da su postojali. I Vatikan se veoma brinuo za budućnost Jugoslavije posle Brozove smrti, to moram da kažem, i to je jedno pitanje koje se u dokumentima Rimokatoličke crkve proteže još od 68. godine, jer Tito i te 68. imao dosta godina, toliko da se već još tada razmišljalo o njegovom nasledniku. Sledeće, 1981. godine, vidite kako se sada događaji ubrzavaju, to je onaj čuveni filozofem o ubrzanju istorije, ali tako, desila su se dva atentata koja su, ja bih rekao, potpuno promenila svet. Naime, 30. marta 1981. izvršen je atentat u Americi na predsednika Reagana, neuspeo atentat, a 2 meseca nakon toga na trgu Svetog Petra Turčin Mehmet Ali Ağca je pokušao da ubije Jovana Pavla II. Mada nema pouzdanih dokaza, oba atentata su, po mišljenju teoretičara koji se bave skrivenom pozadinom i atentata i ovih događaja, bili delo navodno sovjetske obaveštajne službe, iako, kažem, konkretnih dokaza za to nije bilo. Sam Mehmet Ali Ağca je bio pripadnik jedne terorističke turske organizacije Sivi Vukovi, i uopšte taj ceo događaj je misteriozan, od samog izvršenja atentata preko kasnije njegove predaje, pa oprosta od strane pape Vojtila i tako dalje, tako dalje. Ostaće zaista jedan veo tajni, i činjenica je da taj događaj nije mnogo eksploatisan u nekoj javnoj sferi. Ali zašto je on bio od presudnog značaja? Zbog toga što je kod obe ličnosti, i kod predsednika Reagana i kod pape Jovana Pavla II, stvorio jedan utisak o njihovoj ličnoj izabranosti i nekakvom božanskom proviđenju u krstaškom ratu protiv komunizma, koji su svako iz svog ugla, svako iz svoje perspektive vodili. I pod uticajem, naravno, ne samo tog ličnog osjećaja, koji je ponekad u istoriji neverovatno važan, njih dvojica su pristupili stvaranju jedne od najtajnijih koalicija u svetskoj diplomatskoj istoriji, a to je koalicija između Vašingtona i Vatikana, koja je već počela da se nazire sledeće 1982. godine. Ovde bih naravno napravio digresiju. Vatikan i Amerika su sarađivali privatnim, ne diplomatskim kanalima odmah posle Drugog svetskog rata. I mi smo prošlog meseca o tome prilično detaljno govorili. Zašto je ta saradnja tog tipa odgovarala i jednima i drugima do te 1982. godine? Vatikan je bio teško diskreditovan svojim položajem i pozicijom u Drugom svetskom ratu. Amerika je s druge strane smatrala da su tajni kontakti naravno dobra prilika za realizaciju određenih tajnih akcija na tlu Evrope i istovremeno dobar način da se mimoiđe jedna jaka, snažna protestantska opozicija koja je postojala u Americi i koja se veoma protivila obnovi diplomatskih odnosa sa Vatikanom, jer je smatrala s pravom da se na taj način krši američki ustav i jedna crkva i njeno sveštenstvo stavljaju u jedan privilegovan ustavno-pravni položaj. Međutim, očigledno je da su te 1982. godine prilikom pristupa tim tajnim razgovorima i kod jedne i kod druge strane prevagnuli real politički ili pragmatični interesi. I vidite kako se često na prvi pogled ideološki suprotstavljeni stavovi mire na temama pragmatične, odnosno realne politike. Šta je bila tema tih razgovora? Mi ćemo o njima saznati te kasnije, 10 godina kasnije, od strane jednog novinara Bernštajna koji je o tome pisao. Osnovna tema je bila kako će Evropa izgledati posle pada komunizma i na koji način će doći do prekompozicije odnosa snaga na tlu Evrope. Moram da priznam, pošto sam više puta čitao taj transkript i tekst Bernštajnov, da je prvobitna pozicija predsednika Reagana bila ipak veoma oprezna i da on nije bio na početku zagovornik rušenja Versajske Evrope. Međutim, papa Jovan Pavle II, Karol Vojtila, je izričito insistirao na rušenju Versaja, a na pitanje predsednika Reagana šta ćemo kada srušimo Versaj, šta nam je alternativa, i kada je predsednik Reagan rekao ne Versaj, nego Jaltu, kada je pomenuo Versaj kao koncepciju iz 1918. Papa je rekao, to je ona tačka na koju Vatikan ne može da pristane. U tim razgovorima, i ovo je sada za Jugoslaviju bitno, papa je tvrdokorno zastupao poziciju rušenja Jugoslavije, odnosno izdvajanja njenih katoličkih delova Slovenije i Hrvatske iz njenog sastava, dok je s druge strane nudio protiv usluge na tlu Istočne Evrope. Jer ne zaboravimo, u Vašingtonu se vazda na rimokatoličku crkvu gledalo kao na jednu moćnu instituciju, pre svega, koja ima ogromne mogućnosti da predstavi relevantne obaveštajne podatke o procesima u tim zemljama. Ne zaboravimo takođe da je papa Vojtila bio predvodnik pokreta Solidarnost u Poljskoj, dakle predvodnik jedne velike antiruske, antisovjetske, antikomunističke pobune tamo. Tako da je Vatikan u tim razgovorima popustio i to je ona čvorna tačka posle koje više ništa nije bilo isto. Onda su događaji počeli da se dešavaju gotovo filmskom brzinom i svi ti procesi o kojima je pisala italijanska obaveštajna služba u svom osetljivom izveštaju iz 1979. godine su polako, ali sigurno počeli da se ostvaruju. Ono što ni jedna ni druga strana u tom trenutku postizanja dogovora i kasnije formalne obnove diplomatskih odnosa nisu, kako da kažem, mogle da predvide, dakle i jedna i druga strana, to je da će se 1985. godine pojaviti ličnost Mihajla Gorbačova na čelu Sovjetskog saveza. Dakle, fenomen gorbačovizma, uprkos minucioznim analizama sovjetske političke i društvene stvarnosti, nisu mogle da predvide ni jedna ni druga strana. Ni Vatikan, ni Vašington. A da je to zaista tako svedoče i neke ideje koje su veoma temeljno sredinom 80-ih godina razrađivane u kularima, recimo Saveta za spoljne poslove Amerike, koji je jedna neformalna organizacija koja određuje tokove njihove spoljne politike, jesu ideje o suđenju komunistima kada padnu sa vlasti. I te ideje su se između ostalog, nećete verovati, oslanjale na istorijsko iskustvo suđenja u Nirnbergu, gde je postojala ideja da se na jednom mestu, kada padne komunizam, pohapse svi komunistički lideri i da im na jednom spektakularnom suđenju bude presuđeno, da se kroz tu presudu liderima komunističkih država presudi komunizmu kao ideologiji i da se preko tih suđenja, što ne bi bilo prvi put u istoriji, te nekadašnje srednjoevropske, istočnoevropske zemlje prevedu u red pobedničkih kapitalističkih država. Međutim, pojava Gorbačova i ono što je Gorbačov uradio u Sovjetskom savezu je srušila sve te ideje i sve te planove. Odnosno, oni su se pokazali kao potpuno nepotrebni. Jer Gorbačov je sa svojim idejama perestrojke, koje nikada ni u teorijskom ni u praktičnom smislu nije razradio, to je bio dakle jedan skup lepih želja o nekakvom otvaranju ili demokratizaciji Sovjetskog saveza kao nekom spasonosnom leku za unutrašnju entropiju sovjetskog sistema, su se pokazale kao veoma naivne. A Gorbačov ostao upamćen kao jedan političar koji je bio potpuno nedorastao izazovima istorije toga doba. Postoji naravno i jedna sličnost, ja je dosta smelo izgovaram pred gledalcima ove tribine, između Gorbačova i pape Vojtile. Rekao bih da ni jedan ni drugi u svim svojim atributima, ličnim, nisu bili dorasli izazovima istorije. Za Gorbačova se to videlo odmah, jer je proces urušavanja komunizma i Sovjetskog saveza tekao nevjerovatnom brzinom, dok će se za papu Vojtilu to tek videti posle pada komunizma, kada su dojuče katolička društva, zahvaljujući između ostalog njegovim pogrešnim procenama, postala društva na kojima se vežbao sistem neoliberalne ideologije, koji je potpuno suprotstavljen koncepcijama viđenja društva koji imaju svoje utemeljenje u teologiji rimokatoličke crkve, posebno socijalnom učenju rimokatoličke crkve koja je veoma razvijena. Dakle, fenomen Gorbačova je doveo do raspada, kao što se zna, istočnog bloka i 1989. godine je srušen Berlinski zid bez ispaljenog metka i mislim da ova evropska civilizacija, ako išta duguje Rusiji, a izgleda da nema taj osjećaj da je dužna išta Rusiji, naprotiv, ovi događaji pokazuju jednu veliku rusofobiju kao konstantu zapadne politike u odnosu na ruski narod i Rusiju. Dakle, ali možda baš sad u ovom trenutku da kažemo jedno veliko hvala liderima Sovjetskog saveza koji nisu upotrebili oružje da bi zaštitili sistem koji je na kraju doveo do rušenja sovjetske države. Zamislite da se Amerika našla u toj situaciji. Da li bi svet bezbedno aterirao, kao što je aterirao krajem 80-ih i početkom 90-ih godina 20. Šta je to što je druga prekretnička tačka u odnosu na Jugoslaviju? Već sam rekao da su operativni planovi o razbijanju Jugoslavije u kojima su učestvovale dve strane, Vašington i Vatikan, postojali. Ti su planovi unapređivani 80-ih godina, kroz zajedničko delovanje dve strane, pre svega podršku separatistima u Sloveniji i Hrvatskoj. Se razumemo, nije ovde problem nikada bio odcepljenja Slovenije i Hrvatske, nego je bio problem nasilne secesije, oružane secesije, koja je proizvela krvoproliće pre svega u Sloveniji, pa u Hrvatskoj, a naročito u Bosni i Hercegovini, koja je bila Jugoslavija u malo. O Kosovu i Metohiji da ne govori. Elem, uoči razbijanja Sovjetskog saveza i Jugoslavije održan je jedan veoma važan sastanak o kojem se, nažalost, malo govori u našoj historiografiji, našoj nauci, našoj publicistici i beskrajno hvala profesorki Smilja Vramov koja je, istražujući teme razaranja Jugoslavije svojim čitaocima, studentima i široj srpskoj javnosti predstavila jedan takav događaj. A to je sednica Trilateralne komisije koja je aprila 1991. godine održana u Tokiju. Ona je trajala 3 dana, gde se razgovaralo o geopolitičkoj budućnosti Evrope. Dakle, šta je Evropa posle pada komunizma i Berlinskog zida? I na tom sastanku Trilaterale, na kojem su prisustovali i predstavnici Rimokatoličke crkve, Rimokatolička crkva je veoma uključena u rad i Trilaterale i Bilderberg grupe, iako su svetonazori tih organizacija potpuno suprotni stavovima Rimokatoličke crkve, ali to govori o, s jedne strane, slabosti Rimokatoličke crkve, s druge strane njihovoj zainteresovanosti za politiku. To sad ja ne mogu iz ove perspektive skromne da dokučim zašto je to tako. Ali u svakom slučaju tema geopolitičkog identiteta Evrope je bila centralna tema. Šta je Evropa? Sada, kada nema komunizma, kada nema Sovjetskog saveza, kada je Sovjetski savez na izdisaju, gde su granice Evrope? Na koji način Evropu posmatrati u kontekstu globalizacije? I tu su se izdvojila 2 mišljenja. Jedno koje je ostalo u manjini, a to je mišljenje da Evropa treba da bude samostalan geopolitički faktor. Da je pad Berlinskog zida 1989. godine nulti početak za Evropu. Novi početak. Nulta tačka. I da posle toga Evropa treba da bude samostalan činilac u svetskoj politici. Jer ona za to objedinjena, ima potencijala i resursnih i tehnoloških i tako dalje. Naravno, ta Evropa podrazumevala je da u nju uđu tadašnji Sovjetski savez i SFRJ. Međutim, stav Amerike, koji je zdušno podržao Vatikan, odnosno Papa Vojtila lično, bio je sasvim suprotan. Oni su smatrali da takva Evropa nije moguća. I onda se pribeglo jednoj staroj, arhaičnoj predstavi civilizacijske podele Evrope na rimski i vizantijski deo, kako oni pišu u tom dokumentu. Rimski deo je katoličko-protestantski, a vizantijski deo su prostori Rusije, odnosno Srbije i tako dalje. I na toj strogoj podeli, koja je civilizacijskog karaktera, se veoma insistiralo u budućim procesima razgraničenja u Evropi. I ja sam pre 2 godine ovde rekao da je u srži Ukrajinskog rata dokument iz 1991. godine, kada je doneta odluka o podeli Evrope na rimski i vizantijski deo. I to je jedan strateški dokument koji ne zavisi ni od čije lične volje nekog predsednika, tima i tako dalje, koji se dosledno i doslovno sada realizuje u Ukrajini i koji je doveo svet na ivicu svetskog rata. Jer se nije ostalo na toj premisi o strogoj civilizacijskoj podeli, nego je ova protestantska Evropa nastavila svoj prodor na istok. Krstaški pohod na istok, gde sada više nema komunizma, ali postoji neko pravoslavlje slovensko pravoslavlje, Rusija, Srbija i tako dalje i tako dalje. Znam, gledalci mi često postavljaju pitanje da kada iznesem ovakvu tezu, a to nije moja teza, to je teza iz dokumenta Trilaterale, kako su onda u EU primljeni Rumunija, Bugarska i ne znam ranije Grčka. Ali ja ovde govorim o slovenskom elementu u pravoslavlju. O slovenskom elementu u pravoslavlju, odnosno o ruskom pravoslavlju, koji je proglašen za činilac koji se ne uklapa u ideju novog svetskog poretka. I to više nije science fiction literatura, to je jedan pravi rat protiv pravoslavlja. E, na tom talasu je Papa Jovan Pavle II. Pokazao svoje političko, da kažem, neiskustvo, to je blaga reč, ili slepilo, ili strogo uvezano za Vašington, jer je on tu podelu prihvatio. Uprkos verbalnim zalaganjima za ekumenski dijalog, za otvorene razgovore i tako dalje, suštinski na terenu Rimokatolička crkva je pod uticajem toga pape radila zdušno na podeli Evrope na rimski i vizantijski deo. I kulminacija tih razmišljanja se desila 1996. kada je u jednom autorskom tekstu Huntington rekao: Evropa se završava tamo gde počinju pravoslavlje i islam. Proces razbijanja Jugoslavije tekao je po toj formuli. Podela je Jugoslavije na rimski i vizantijski deo. I u dokumentima Trilaterale se koriste upravo ti termini, rimski i vizantijski deo Jugoslavije. Razume se, Srbija pripada tom, srpski narod, vizantijskom pravoslavnom delu Jugoslavije. Tako da je nakon tih strateških odluka Vatikan izgubio onaj značaj koji je imao do 1991. godine. I postao je, kako da kažem, samo jedno od sredstava za realizaciju ideje novog svetskog poretka. Ne može se reći da u krugovima Rimokatoličke crkve nije bilo otpora realizaciji te ideje. Ti otpori se čak mogu uvideti i u kasnijem pontifikatu pape Benedikta XVI, pa u izvesnoj meri i u sadašnjem pontifikatu pape Franciska. Ali strateške odluke je teško preokrenuti. I to je ono što, kako da kažem, sada opterećuje ceo svet. I što je u srži ovoga problema, to je ta nova civilizacijska podela koja je postala karakteristika evropske politike posle pada Berlinskog zida i čija je prva žrtva bila Jugoslavija. Nestankom Jugoslavije otvoreno je još jedno pitanje i time završavam ovo dvodelno izlaganje, to je pitanje odnosa Vatikana i Srbije. O tome se mnogo govori, više u štampi, verovatno i iza scene, čak se pominje određena argumentacija o poseti sadašnjega pape Franciska Srbiji. Međutim, pretpostavka za realizaciju te posete je pre svega normalizacija odnosa Rima i Moskve i naravno izvinjenje za teška istorijska sagrešenja Rimokatoličke crkve prema Srbima i pravoslavnima na ovom prostoru. I sad se ovde više ne radi samo o temi koja se često pominje, Jasenovca i Drugog svetskog rata, nego i negacije katoličkog klera u Hrvatskoj, genocida u NDH, to je jedno hronično pitanje, nego se, Boga mi, ovde sada radi i o ulozi koju je Rimokatolička crkva imala 90-ih u ratu protiv srpskog naroda. Dakle, a čija je personifikacija bio papa Jovan Pavle II. Vatikan je podržao bombardovanje Srba i bio zdušno na liniji zagovaranja takozvanog humanitarnog intervencionizma 90-ih. Papa je podržao vojnu intervenciju i time počinio dodatni greh prema srpskom narodu. Dakle, oni koji govore o izvinjenju Srbima, ne smeju nikako da zaborave 90. godine 20. veka. To je po meni onaj minimum koji bi morao da bude ispunjen, minimalni kriterijum kako bi eventualno mogao neko da razmišlja o poseti jednog pape Srbiji. Mislim da to u ovom istorijskom trenutku, uprkos saradnji koja treba da postoji, jer dve crkve naravno sarađuju na nekim pitanjima koja se tiču interpretacije vere na jedan tradicionalan način, zajednički su izazovi u širokom spektru, jer ideologija globalizacije otvorila mnoga pitanja moralnog karaktera, gde crkva treba da igra važnu ulogu, ali obnova nekakvih diplomatskih odnosa i odnosa do te mere da Papa poseti Beograd i Srbiju još uvek nije dostigla taj nivo i verujem da bez ostvarenja ovih preduslova izvinjenja zbog genocida u NDH, izvinjenja zbog ratova 90-ih, ona još zadugo neće biti moguća. Eto, hvala vam na pažnji i poverenju, iscrpeli smo jednu veliku temu, jednu institutsku temu. Verujem da smo odškrinuli vrata i nekim budućim istraživačima ove teme. Hvala Kulturnom centru koji je podržao ova izlaganja i vidimo se sledećeg meseca. Doviđenja.